gledate Minutak pažnje. Dobar dan svima. Zaista mi je ogromno zadovoljstvo što imam tu čast da vas pozdravim i da vam poželim dobrodošlicu na naše današnje druženje. Jeste da danas 1. april, nadam se da vas niko nije prevario, ali mi se ne šalimo, ovo je naša prva šeširijada. Dobrodošli. Po svemu sudeći, ova će biti prva pa uspešna, nadamo se da će ih biti još i sledećih godina. Kao što vidite, mi ovdje imamo pravi crveni trepik, no pre nego što naši mali modeli budu defilovali ovuda, valja nam se zahvaliti svima onima zbog kojima smo danas tu. Naravno, to je pre svega savjet roditelja Pečkog kustora Pava Sudarski, zatim Crvenom krstu se zahvaljujemo u velikoj meri, naravno, i bez naših roditelja i naše dece mališana ne bismo bili danas ovdje. Hvala im svima. Važno je još da kažemo da će nakon naše fenomenalne revije, za koju sam sigurno će biti fenomenalna, ovdje u galeriji Selo, uslediti i humanitarna prodaja šešira. Prihod će sakupom na ovaj način biti upućen našem malom Pavlu Vlaškalinu. Privozi su dobrovoljni, tako da vas molim da u skladu sa mogućnostima pristupite kutiji koja se nalazi ispred galerije Selo i mi vam se od srca zahvaljujemo. Ja danas ovdje imam i svoje pomoćnike koji će mi se sada predstaviti. Pa slobodno i ko podrema jednima pravo aplauze. Dragi gosti, pozdravljam vas veseli dečji svet. Dobro nam došli na vatromet. Ovo je vatromet lepote, radosti i veselja. Uživajte sa nama, to nam je želja. Neka zablista pozornica od dečjih lepih lica. Donosimo vam lepe želje i mnogo vedrine, jer kada je dete srećno, može da se vine među zvezda u visine. Kad vas kozorsenju, kis figyelmet kérünk, még sorjában szereplünk át, elétek kilépünk. Türelmeteknek is megtérül az ára, vígyerekké váltok ti is egy-két órácskára. Čuli ste ih, uživajte. Bili su to moji mali pomoćnici. Sada onaj trenutak koji smo čekali, siguran sam da ste nestrpljivi. Vreme da počnemo našu reviju šešira. A kako drugačije nego da počnemo sa najmlađima, onim najslađima. Dakle, najmlađa grupa, 3 godine. Aplauz za njih. Kao što već možemo da vidimo, evo ja ću da malo se stišam, tako. Kreativnost je bila bez granice, a to ćemo vidjeti tokom cele naše revije, kako budu prolazile sve naše grupe. Nemojte štediti danas aplauzem, a počastitmo ih sve. Dakle, mislim da smo spremni sada za narednu grupu, to je grupa od 4 do 5 godina. Sada kako priliči, kako lepše nego sa ovako lepim šeširima. A mi stižemo do još jedne grupe, pitanje grupa od 5 godina. Aplauz za njih, podržimo i njih. Juri se mlado staro, svi će u istom pravcu,
Važan se danas drži u gradu Strmoglavcu. Za tezgom sedi krava, u dugu muče dahu, odličnu robu, imam čisto mlijeko u prahu. Hvala i njima. Za tezge krekeće žaba, prodaću tebi rodu, trska vetar i sunce, meni muve još. E sad stižemo do... Grube na mađarskom, tako? Dobro. Čuveni hod po crvenom tepiku, da se lepo prikažu ti sviše širi, različite kreacije, zaista različite. Sad će nam se i oni predstaviti. Čuli smo i odgovore dječaka. Su danas i oni najstariji, oni koji nas napuštaju ove godine i od jeseni sedaju u školske klupe. Tu je još jedna grupa predškolaca, dakle mi smo ostavili za sam kraj. Aplauzi za njih, pa zaslužuju svi aplauz danas. Kućni mačak šorte liđe, ograd iz ovrta priđe, vešto skoči hop u kave, zebre nudi čudan savet. Dobri druže kopitaru, pozajmi mi svoju šalu, srce mi od želje igra da izgledam poput igra. Hoću svima iz inata da riđi na čeg brata, bunjenog zebra preta. Čekaj, shvati, kad ti predam svoje šare, ti si tigar, ja magare. Sad produži, pošao gde si, budi velik tim što jesi. Svaka čast našim predškolcima, spremni su za školu, definitivno. Popodne i oko ponoći, meni je dosadno, tu nema pomoći. Ima li čoveka u ovoj naci da uživa sa mnom iz botanci? Pozvaću klonove jer meni fali neko ko ume da se šali. Sa mnom ima neka graška, lice bi se stvarno smeška. Bez razloga i bez... Zveze, ustavim se sama keze. I kad nećem i kad hoćem, moram da se zakikoćem. Nestrpljiv sam, jedva čekam da se malo zacerakam.
strašno, smeju se ko lud na brašno. Sada i kod po crvenom tepiku. Slobodno, malo jače aplauza za sve one koji su ovim crvenim tepikom danas povodali. Svaka čast, ja sam rekao na početku, ostajem pri tome, sigurno ovo je jako uspešna šešerijada i sigurno se da će biti sledeće godine, ja se nadam. Dok god je ovakve deci, ovakvih roditelja koji su se toliko lepo potrudili. Ja vam se svima zahvaljujem i sad vas pozivam, dakle, u galeriju Selo, koliko može, podržite nas za malog Pavla. Hvala vam još jednom najljepše, nek se skupljamo ovako još koji put. Bye.
Thank you.